Miljana Kulić našla se u teškoj situaciji nakon što se vratila u Belu kuću, a njen dečko Nenad Macanović doživeo je javno poniženje kada se Miljana njemu na oči ljubila sa bivšim dečkom Zolom. Sada je kontraverzna zadrugarka progovorila o svojim emocijama i kroz suze priznala da se kaje za bol koje je nanela bebici. Ona je takođe istakla da je njena ljubavna priča sa DJ-em iz Dervente zauvek završena. Što se tiče mog odnosa sa Zolom, mene od ponedeljka to ne zanima. Neću mu se obraćati niti ga komentarisati. Imali smo poslednji konflikt u utorak kada sam ga polila hladnim nesom, nakon toga sam stavila tačku na naš odnos. Kajem se zbog toga što sam u decembru mu otvorila glavu, ali on je znao da sam ja u lošem psihičkom stanju. U tom periodu ja sam povređivala prvo sebe, a onda i njega. Nije trebalo da dođe do toga. Smatram da me je za 3 godine našeg odnosa maksimalno iskoristio, ali ne kajem se zbog toga. Sve sam mu sama dozvolila. Igrao se mojim emocijama i psihom. Rekla je Miljana, pa se osvrnula na odnos sa bebicom. Moram da se osvrnem na priče pojedinih zadrugara i objasnim svoje emocije. Ja Nenada volim. Kako vreme prolazi, sve ga više volim i sve sam više vezana za njega. Ne bih mogla da zamislim boravak u zadruzi, a da on nije pored mene. Meni je žao zbog toga što sam uradila. Nisam razmišljala o svojim postupcima i njegovim osjećanjima. Terala sam ga od sebe kao psa. Zaista ga mnogo volim, rekla je Miljana kroz plač i dobila aplauz zadrugara.